Dobar dan. Dobar dan. Ja volim ovakve razgovore, spontane, tu smo. Da. Koliko si vremena u Pirotu? Pa evo, preto me tu od petka. Došla sam u petak, tako da ovo je drugi, treći dan. Vraćam se danas u Beograd. Ja te ne vidim, znam tvoje roditelje, ali te nisam skoro vidio. Pa nisam. Mislim, dolazim s vremena na vreme kad me neke obaveze nekako dovedu ovdje, ali više sam u Beogradu nego ovdje. Kad si definitivno, odnosno kad si promenila život, iz Pirota otišla u Beograd? 2015. kad sam završila gimnaziju, da. Od tada povremeno se pojaviš? Od tada povremeno, nekad češće, nekad malo manje, ali trudim se. Gimnaziju si ovde završila? Da, završila sam jezičku školu. Školu ovde. Pa i malo neke sećanja na neke ljude, na atmosferu, šta tebi Pirot znači, kako je bilo u gimnaziji? Mene za gimnaziju samo lepa sećanja vezuju i generalno za Pirot, ovdje sam provela detinjstvo, bila sam balerina, tako da mi je to možda i jedan od najlepših delova života dok sam živjela ovdje. Tako, kada si nekad sama u Beogradu i onda vraćaš neka sećanja na Pirot, šta ti prvo zaigra pred očima? Kej. Kej? Uvek kej. Sunce moje, pravo. Okej, Nišava. Tako je, da. Dobro. A onda, pretpostavljam, gimnazija, dvorišta, odmori, drugarice, profesori. Tako je, da, to su svakako jedne slatke uspomene koje vezuju. Šta ti je išlo u gimnaziji od predmeta? Sve. Ja sam bila taj tip, nekako baš sam bila svestrana i ono što sam htjela da uradim, uvek sam uspevala. Tako da nisam imala nikakav problem sa predmetima. Si bila neka bubalica, štreber ili si žela da radiš za sebe, da sebe, da tako kažem, podižiš? Lagala bih kad bih rekla da nisam bila štreber, jer jesam, ali s druge strane to je nekako meni urođeno. Ja sam jako odgovorna osoba i uvek sam bila, kad sam bila jako mala. Tako da smatram da jednostavno je to sastavni deo moje ličnosti. Jel imaš ono, moj cilj je to, žurim ka tome? Uvek imam cilj ispred sebe. Uvijek. I dan danas. Ajde, ovaj razgovor treba posluži kao primjer tvojim nekim mlađim drugarima, generacijama. Šta to podrazumevaš po tim imam cilj? Imala sam cilj da budem super džak, imala sam cilj da dok sam u Pirotu šta? Ne mogu, mislim, generalno sam jako odgovorna i majka mi je jako rano usadila radnu naviku. I mislim da je to jako bitno, da je to meni dosta pomoglo, generalno kroz moje školovanje. Pored toga, na baletu sam naučila da budem jako disciplinovana. I jednostavno ta kombinacija je mene oblikovala je moj karakter i mene kao osobu. Tako da ja generalno uvijek imam cilj ispred sebe i uvijek težim nečemu. Nekad je to neki manji cilj, nekad je malo veći, nekad treba manje vremena, nekad treba više, naravno. Sve zavisi od cilja. Sve zavisi od cilja, ali svakako mi ispunjava kad postignem taj cilj. Ajde još neki detalj iz gimnazije. Ko je to generacija, ko ti je bio razredni, koga se sećaš, čega se recimo posebno sećaš? Ja sam krenula godinu dana ranije u školu, tako da je, iako sam 97. godište, moja generacija je 96. Razredna mi je bila Suzana, profesorka srpskog, Suzana Jovanović. I bila sam jezički smer, što je interesantno, zato što sam kasnije upisala tehnički fakultet. Da. Nisu verovali, svi su mislili da ću se baviti nekim jezicima, da ću studirati, ne znam, engleski ili nešto slično. Međutim, ja sam se ipak odlučila za neki tehnički. Si bila jaka na peru. Petice si dobijala na pismenima. Jesam. Mislim, okej sam bila, ne mogu reći. Uvek sam ja više težila, ne znam, matematici i fizici, nekako sam ipak bila bolja tu. A zašto si otišla tamo? A pod mene suprotno. Ja sam otišla na matematičke, a išli su mi... Da. Iskreno bežala sam od hemije. Ja sam bežala od hemije. Bežala sam od hemije i upisala jezički smer. Dobro, iskrena si. Da. To za maturu što si imala? Pa dobro, matura, to je jako davno bila. Polagala sam srpski i engleski, čini mi se, da. To je bio sastavni deo mature. Mislim, sve je to prošlo korektno, kao i celo školovanje. Je li bilo ono razmišljenje, ti si jezički smer, i ovo šta ću da upišem, pa gledam ovde nema hemije, ovde ima hemije? Pa što znam, sestra mi je završila jezički smer, to me nekako malo vuklo na tu stranu. Dosta drugarica je upisala jezički, samo jedna je upisala, čini mi se, u tom trenutku matematički smer, tako da nekako se kotki se pogodile i eto, završila na jezički.
Da li je neko sugerirao ili si ti odlučila? Ja sam odlučila. Šta ćeš da studiraš? Šta ću studiram? Ponovo sam ja odlučila. Da. Da. I šta si upisala si? Upisala sam Saobraćajni fakultet, međutim prvenstveno sam se spremala za FON. Jer, pa mogu reći, da budem najiskrenija, mogu reći da u jednom trenutku sam malo sumnjala u sebe. Baš zato što sam bila jezički smer, mislila sam da se možda neću baš snaći sa fizikom na fakultetu i matematikom na tom nivou. Međutim, kada sam se ipak prijavila za saobraćajni, kad sam odradila prijemni i upala na budžet, znala sam da je to to. Pisala sam ono što sam htjela. Ovakva devojka, nežna, ima svoj feeling, fina, lepa, saobraćajni fakultet nekako više asocira na ajde, neću kažem nešto što je možda grublje, ali nekako više muške fakultete, jesam u pravu? Jesi, pretežno je bilo momaka na fakultetu. Mislim, sada mogu reći da iz godine u godinu je sve više devojaka. Može se naći, tako je, da. Dobro, kad se upiše saobraćajni fakultet, šta si rekla sebi? Cilj mi je da jednog dana budem. Ja sam pisala saobraćajni fakultet i moja jedina želja je bila da to bude vazdušni saobraćaj. To je bilo jedino što ja želim da upišem na saobraćajnom fakultetu. Da letiš? Ne, da letim, da budem inženjer. Međutim, bila sam, lepo sam radila prijemni, odmah sam upala, znala sam da ću sigurno upisati taj modul. Tako da završila sam na vazdušnom saobraćaju i mogu reći da u prvoj godini mi nije bio cilj da ja budem ne znam koji student i da imam ne znam koje ocene. Jednostavno sam želela da savladam to, da vidim kako je, da iskusim. Kada sam vidjela kako je, kada sam vidjela da mogu je, onda su moji ciljevi postali malo veći. Dobro, ti si bila odličan student. Yes. Krenula je s tim desetkama. Yes, krenula. U indeksu sve monotono. Pa da, navikla sam. Navikla sam sve oko sebe da budu samo desetke, ali da. Kad je došla ta prva desetka, koji je bio predmet to? Joj, ne osjećam se, bilo davno. Svarno ne mogu da se sjetim. Neka matematika, fizika, ne znam. Nemoj hemije. Nije hemija, nema hemije na pas. Da, šalim se. Reci mi dalje kako je išlo vreme. Druga godina, treća godina. Jesi ti tu malo već okretala i već odlučivala da to će biti to? Ja sam u prvoj godini... Kad si pročitala sebe da je to to? U prvoj godini sam ja znala da je to. Kad sam upisala fakultet, upoznala sam na upisu prodekana koji je baš profesor na mom modulu za vazdušni saobraćaj. Ja sam tad znala da je to to. Ispriča se njim, kasnije kako je odmicalo vrijeme, nekako mi se bilo jasnije i jasnije. Pogotovo u trećoj godini kada sam dobila stručne predmete. Pa da, definitivno. E sad, ti stručni predmeti, to je to, u stvari, što određuje. Gde si se tu, da tako kažem, odlučila, smestila? Šta je bilo tvoje? Taj predmet, to sam ja. Jel možeš tako da kažem? Može, da. U trećoj godini od stručnih predmeta imamo predmete koji preučimo više, na primjer, o avionu, konstrukciji aviona, kako avion leti i tako dalje. Imali smo mehaniku leta, pogonske grupe, vazduhoplova i sl. Međutim, u četvrtoj godini dobili smo predmete koji su bili usko vezani za saobraćaj, kao što je kontrola letenja, kao što da se tu polako već određuješ. Kada sam upisala četvrtu godinu, oslušala kontrolu letenja, aerodrome, bezbjednost u vazdušnom saobraćaju, to je bilo to. Tada sam se usmerila. Tako da je sad predmet mog interesovanja zapravo bezbjednost vazdušne plovidbe, ne znam, aerodrome i kontrola letenja, tu sam se usmerila. I desetke svuda oko tebe. Mali? Desetke svuda oko tebe. Ma dobro, da, to je već. Fakultet je završen, tako da prosjek je visok, ali ne mislim da to određuje. Eto, to strogi cilj bio 10. Ili si naprosto učila, a ocene su same dolazile? Ocene su same dolazile, zato što sam ja taj tip. Ja kad radim nešto, ja ga radim. Ako ga radiš, ti ga radiš. Ili ga neću raditi. Da, tako je. Dobro, četvrta godina? Četvrta godina, završena u roku. Prva sam diplomirala u svojoj generaciji. To je bilo 2019. Da. Nakon toga sam odmah popisala master studije, također na saobraćajnom fakultetu. I završila prošle godine master studij. Master. Nakon toga sam pisala doktorske prošle godine. I sad sam trenutno prva godina doktorske studije. Ajde, ja ću se držim da ne padne prosek ocene. Joj, recimo 9.8, 9.7, 9.8, ne sjećam se. Dobro, kaži mi, kad si završila
jesi već imala tu, kad si se već formirala, ja ću biti to, bila si sigurna, imala si praksu i na aerodromima, gde si sebe videla, gde ćeš, na koju stranu? Kontrola letenja. Kontrola letenja? Da. Trenutno sam i na obuci za kontrolora letenja. Ali to je izazov tamo, ja bih rekao, posle pilota, kontrola letenja, to je sve... Da, sve se drži u rukama. 2020. znači prošle godine sam pisala paralelno doktorske studije, ali sam počela i sa obukom u kontroli letenja. Tako da sam trenutno na obuci. Trenutno sam u fazi simulatora. Imam vežbe na simulatoru i uskoro imam taj završni ispit. Koji treba da položim, ja mislim, za nekih 10 dana. I tada, ako to sve bude kako treba, trebalo bi da dobijem studentsku dozvolu kontrolora letenja. Zna se kako se i koliko teško stiže do posla. To bio neki tvoj novi korak, novi cilj. Bila si na praksi, videla šta je, gde je i? Ja ne mogu reći da je u mom slučaju bilo teško. Bilo je teško s aspekta treba da se uči, treba da odvojiš vrijeme, da jednostavno da napraviš prioritete u životu i u tom trenutku. Ja sam umela da napravim lepo prioritete i umela sam da se posvetim onome što radim i zato sam ja, mogu reći, lakše prošla možda od mojih drugara i drugarica. Generalno ja nisam imala neki veći problem, meni su se prilike ukazivale jedna za drugom. Radila sam praksu na aerodromu u Nišu, radila sam praksu u Air Serbia. Posle toga sam upisala, eto, master studije završila. Na fakultetu također imam jako dobar odnos sa svim profesorima, tako da mislim da je to bitno. Ipak sam bila i dobar student, tako da je to isto verovatno dosta uticalo na to. I kada se jedno poglavlje završilo, onda je počelo novo. Onda sam krenula sa obukom u kontroli letenja, tako da eto. Dobro, sve to prošlo i ti sad radiš, je li tako? Pa sve i svašta radim. Ja sam trenutno zaposlena na fakultetu. Radim kao istraživač pripravnik u naučno-istraživačkom timu saobraćajne fakulteta. Međutim, pored toga sam i dalje na nekoj vrsti školovanja u kontroli letenja, tako da još uvek ne radim posao kojim želim da se bavim. Zato što je sam proces obuke kontrolora letenja jako dug, traje 2,5 godine. Ja sam trenutno prošla recimo godinu dana, tako da me čeka još godinu i po dana obuke. Ovo na fakultetu, to je stalni posao. Kako to ide? Ono odrađeno, neodrađeno vreme, kad te pitaju jesi zaposlena, šta kažeš, jesam, radim? Jesam zaposlena, neodrađeno, to je u sklopu projekta Ministarstva prosvete. Sam zaposlena na fakultetu. E sad, tvoje kolege, koleginice, jesu te pratile, kako ste išli, ostali ili su zaostajali za tobom? Pa se sad srećete. Kako se osjećaš sada? Ostalo je samo još to, godinu i po dana i onda izlaziš, da tako kažem, potpuno na zelenu granu. Joj, pa da. Imala sam sreću da u prvoj godini na osnovnim studijama upoznam drugaricu iz Užice. Upisale smo isti smer. I imali smo sreću jedna i druga, zato što smo jako smo se lepo složile i isti smo tip osobe kada se radi o učenju i kada se radi o shvatanju osobe, jako smo o shvatanju obaveza, jako smo odgovorne osobe i jedna i druga. Tako da smo ja i ona zajedno kroz čitavo školovanje, kroz čitav fakultet koračale zajedno i svi naši uspesi su bili i moji i njeni. Tako da mogu reći da je, kako sam ja završila fakultet i ona završila, upisala master. Ti si nju podržavala, ona tebe kad je teško. I to je i meni i njoj dosta značilo. Možda ne bismo bili ovako uspešni ja i ona da nismo imali jedna druga. I ona je s tobom sad. Tako je, i ona je takođe upisala u kontroli letenja obuku i doktorske studije, tako da smo uzvarni. Bukvarno na nekom odmoru ili šta? Vali? Jesi na odmoru nekom sad? Joj nisam, ovde sam došla na vikend, došla sam da ispoštujem drugaricu i od sutra se vraćam, radim obavezom. Kaži mi, Pirot, rekla si Kej, šta te još vuče ovde kad uđeš da li u kole ili u autobus i kreneš 306 km dole ka jugoistoku? Kako se osjećaš tamo u Beogradu, ti si Piroćanka, fina, uspešna, kako to doživljavaš? Tamo Piroćanka u Beogradu i kako si ovde Beograđanka u Pirotu? Ili uvek Piroćanka? Pa dobro, uvek sam Piroćanka svakako. Ja sam odavde i moji roditelji su rođeni ovde, tako da
apsolutno nema dileme. Međutim, ja jako volim Beograd i lepo sam se snašla, volim da živim u Beogradu. Tako da, mogu reći svakako kad krenem za Pirot, da sam uvijek imam neku dozu uzbuđenja. Malo? Da, uvijek imam neku dozu uzbuđenja zato što ni ne dolazim često. I onda me, pogotovo zbog toga, uvijek jedva čak da vidim svoje roditelje i prijatelje. Srećaš drugarice, drugare iz škole? Da, da, naravno i u kontaktu smo. Jesi imala nekog na fakultetu odavde? Nisam, ja sam sama upisala fakultet. Da, da, jedina iz generacije sam upisala savršenje fakultet. Dobro, šta još da te pitam? Si išla malo na Nišavu da se kupaš? Nisam stigla. Dobro. Eto, prilike da pratiš naš portal. Mi pokušavamo da nekako pogledavamo i na vas, naše Piroćance, van Pirota, tako da imat ćeš dosta toga da saznaš. Obično novinari za kraj, kao, ja ne volim taj stereotip, ono, šta im reći da ovi koji se upisuju u gimnaziju ili ovi koji se upisuju na tvoj fakultet, cilj, to je najvažnije, ali rekao bih, po svemu onome što sam čuo od tebe, da treba biti ozbiljan, da treba biti radan, da treba znati šta hoćeš od sebe. Ja mislim da je možda najbolji savjet biti realan prema sebi. I mislim da, bez obzira na to da li upisujete srednju školu ili fakultet, da ne treba nikako da podcjenjujete sebe, ali ni da precjenjujete. Samo treba biti realan prema sebi i znati koje su naravno vaše granice i vaše mogućnosti. Dobro, mnogo ti hvala. Srećno, pa ćemo se vidjeti tamo za neku godinu ponovo. Vaše. Evo ti ruk. Hvala vam. Srećno. Hvala.